Haydi. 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 Slobodno, slobodno, hajde. Pa mama će da mazi, hajde slobodno s mamom. Tako, hajde. Hajde s mamom. Ode, hajde, čao. Hajde, dušo. Pa ajde da mama mazi, ajde ti sa mamom. Slobodno. Slobodno. Čurka, čurka, ajde. Ajde, slobodno, ajde. Ajde, hoću s mamom slobodno, da zagrliš mamu, ajde. Pa ajde da vidiš telo. Ajde. Smarač. Ne, tamo ti je blato, ajde vamo. Idemo u telu. Ajde, idemo, ajde. Eto, u telu mama. U telu mama. U telu mama. Pa mama će da mazi telo, hoćeš mamu? Ajde. U telu mama. Ajde, idemo. U telu mama. Pa ajde, mama će da mazi, ali grli ti mene, da te nosim, ajde. Ajde. E, pa odo, neću više da si igram, ajde. Vidimo telo. Pa zagrli me da vidimo telo, ajde. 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 Ode, brzo, brzo. Vidimo telo. Brzo, brzo, ajde. Ajde, brzo, brzo. Tu, tu da legis, ajde. Ajde. Nećemo da vidimo telo. Vidimo. Nećemo. Vidimo telo. Ajde, onda. Pa ajde! Pa ajde da ma... Smeti se uja, gledaj. Pa ajde! Ajde da maziš! Pa zagrli me, ajde. Pa dođi! Ne, ali više idemo sad kod babi i dati tamo, ajde. Nema više tela. To nije normalno. Pa ajde uđi. Pa ajde. Da uđem ja, da uđeš ti. Idi ti, Majo, pusti njega, nek stoji tu. Zagrli me.
Dođi. Pa nećete tela, dođi da je vidiš. Nećete. Desi telo, vidio si nekako je malo. Desi telo. Pa evo su, vidi kako su male. Vidi, evo ima i dve tamo još. Krava. Eno i krava jedna jest. Vidimo kravu. Evo da vidiš kravu. Evo je kravica, mala. Vidimo ljudi. Evo. Đurđa, kava. Za Đurđa nije, Đurđa je otišao da pase. Vidimo telu. Videli smo telu, tela spava. Jesi video? Vidimo telu. Spava tela. Vidimo telu. Idemo sad Gudu da vidimo, ajde. Hoćemo da idemo Gudu da vidimo sad. Gudu. Gudu. Ne. Vidimo telu, vidimo. Videli smo telu. Hoće da se ljuti. Ajde. Daj ruku. Daj ruku. Daj ruku. Daj ruku i da mama zatvori kravu. Vidimo telu. Videli smo telu, idemo sad da vidimo kravu. Ovaj... Svinju. Gudu, sinju. Daj ruku, ajde. Daj ruku. Vidimo sinju. Vidimo svinju. Skvik. Skvik. Vidimo telu. Vidimo svinju. Uvijek ruku. Ruku, ajde. Vidimo telu. Videli smo telu, sad idemo da vidimo Gudu i pilence malo. Vidimo kravu. Da, videli smo kravu. Idemo da vidimo... Telu, telu. Pa videli smo telo, ajde idemo da vidimo Gudu, evo ga i deda tamo. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Pa ajde, idi uja. Idemo kod igračaka i da vidimo Gudu, ajde sine. E, pa ne ljuti ću ti se. Ljuti si. Evo, mama, posvađali smo se. Pec, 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 pec. Da, Travka, pec. Dole, dole. Nemo, gde je dole? Ovdje. Ajmo vamo, idemo da vidimo gde je ovaj. Eno su životinje, jer smo poređali. Pogledaj. Pored... Ej, gde si se slikao? Vidimo, pola sata smo ispred Jasmininog stajali, obećivali se duže da vidite. Vidimo.